Kao što sam obećala na početku jutarnjeg programa, pričamo o jednom muzičkom meritu. U pitanju je osmi međunarodni festival duhovne muzike, a šta će se sve to dešavati u Nišu od 4. do 7. juna, najbolje će nam reći gospođa Emilija Radmilović, članica Hora Branko i član uprave. Dobro jutro i dobrodošli kod nas. Dobro jutro, hvala na pozivu. Evo, rekla sam, osmi međunarodni festival. Po čemu je on poseban? Eto, da krenemo. Verovatno je nešto promenjeno u odnosu na prvu godinu. 2009. godine, kada smo osnivali, odnosno kad je otpočeo ovaj festival koji ide bijenalno najmanje na dve godine, svake druge godine kad nisu horske svečanosti, mi smo krenuli u susret jubileju Milanskog edikta za 2013. I tada smo počeli sa jednom velikom međunarodnom saradnjom, znači eparhija Niška, grad Niš i crkveno-pevačka družina Branko su krenuli u jednu, biće da nije avantura, ali jeste zanimljivo putovanje po svetu, tako što smo počeli da u Niš, rodni grad cara Konstantina, pozivamo hrišćanske horove širom sveta. I oni su počeli da dolaze, tako je uspelo 2009. pa redom. I evo sada, ovo je osmi po redu međunarodni festival, počinje kao i uvek na duhove u nedelju, uveče u 19.30. Koliko horova sada imamo, a koliko ih je, na primjer, bilo 2009? 2009. se ne sećam tačno, ali ono što mogu da vam kažem, to je da je za ovo vreme festivala, od 2009. do danas, 85 horova nastupilo iz 25 država širom planete. I odakle nam najčešće dolaze, odakle su sada gosti, eto da krenemo? Gosti su opet širom sveta, imamo gosti iz Jerusalima, imamo gosti iz Španije, iz Toleda, sad služit ću se tekstom ovde, pošto puno ima, imamo hor iz Italije, iz Vatikana, imamo hor iz Rumunije, imamo hor iz Indije, iz Kalkute, imamo iz Republike Srpske, imamo iz Varšave, Poljska, Severna Makedonija, rekoh, potom, šta je tu, Nemačka, eto, to je to. To je otprilike međunarodni sastav koji će nastupiti ove godine. Ima ih preko 10? Da, ima ih 17. 17, da. Ima ih 17 i svako veče horsko. Naime, festival počinje u osvit praznika duhova, jer slava Niškog sabornog hrama, hram Silaska Svetog Duha, jeste u stvari praznik duhovi. Tako da će svi oni izvođači koji budu došli na samo otvaranje učestvovati u jutarnjoj liturgiji. Znači nešto zaista specijalno, da, kada zaista, se pogleda... Zaista specijalno, to je odmah i ovaj dan posle naše gradske slave Sveti car Konstantin i carica Jelena. Tako da je sve to, već je počelo neko svečano raspoloženje, već je počela neka festivalska svečana atmosfera, jer zaista dolaze divni gosti i koji izvode muziku jako visokog nivoa. Normalno radi se o hrišćanskoj muzici u duhu Milanskog edikta, kojim je sloboda veroispovesti proklamovana, legalizovana i u tom smislu čućemo različite hrišćanske zvuke iz različitih delova sveta. Eto, možda je baš po tome poseban ovaj muzički edikt. Po tome on je prilično jedinstven. Spomenuli ste da ste se upustili u jednu avanturu, da gostujete i da zovete ovde ljude da vam dolaze u goste. Koliko vam znači to što je danas, posle 8 godina, muzički edikt dobio epitet jedan od najvećih evropskih. Kada pričamo o tome, oni kažu, ali to je jedan od najvećih festivala u Evropi. Da, i svetski poznat. Poznat je u Brazilu, evo reći ću mala crtica, kada smo u Meksiku nastupali na njihovom festivalu u Puebli, komisija je tražila obavezno da izvodimo Mokranjce. Eto. Znači, mi govorimo o jednom planetarnom muzičkom imenu prema kome imamo potpuno običan odnos kao pa da, Stevan Stojanović, Mokranjac. Oni su rekli, molim vas za završno veče jednog Mokranjca. Zato što je naše i mi možda i ne shvatamo koliko je to posebno. Jeste, kvalitetno je, posebno je utoliko što je srpsko nama, ali to je svetski kvalitet, o tome se radi. Vole da dođe ovde horovi, zaista. Vole zato što prevashodno, zbog to su, kažem vam, hrišćanski horovi, oni su ili nastupaju ili deluju, ili postoje povodom različitih crkava. Uvek postoji nekakva hrišćanska komponenta u tom njihovom delovanju.
Ne uvek, ali uglavnom. Tako da oni rado dolaze u grad cara Konstantina, njima je to, opet je to nama normalno, a njima je to nešto posebno. Tako da, eto. Evo, pričamo sada o muzičkom ediktu i često kada kažu, e sada kada prođe maj, onda nam kreće turistička sezona, pa onda ljudi masovno dolaze, pa smo mi u svoju turističku ponudu uvrstili Nišvil, pa smo uvrstili filmske susrete koji su već sami po sebi specijalni, pa imamo Evergreen festival. Muzički edikt baš u vreme, pada se u vreme gradske slave, to može da bude jedan od zaista događaja koji može da se ponudi turistima. Jedinstveno je. Kako da ne? U svetu muzičara koji se bave ovom materijom muzičkom, to jeste već poznato. Znači, samo treba potvrđivati i dokazivati i prezentovati nekim drugim ljudima. Da, a ovaj svakako je zanimljiv i za turiste. Zašto večeras? Evo, na primjer, večeras imamo vrlo interesantnu, ne večeras, pardon, prve večeri na Dan duhova uveče na otvaranju imat ćemo vrlo interesantan hor dečaka katedrale u Toledu u Španiji. Svako veče ima po neki totalni specifikum. Tako da publika ima, kada bih ja bila publika, ja bi dolazila svake večeri iz prostog razloga što se svake večeri dešava nešto za što ne da nikad nisam čula, nego bih stvarno volila da naučim nešto i da se prosto upoznam. Vidim iz biografije dirigenta španskog hora, katedrale u Toledu, gospodin je doktorirao andaluzijske napeve iz 16. veka, znači čućemo pravi španski hrišćanski zvuk. Recimo. Nešto što nemamo prilike da čujemo svakodne. Nismo. Uživo, oni to razumeju kao bogoslužbeni prostor. Znači, oni će svi izvoditi svoje repertoare, jer oni su u dvorištu ili u samoj crkvi. I oni će to izvoditi na najcrkveniji mogući način. Tako da smo u prilici da čujemo autentična izvođenja. U materijalu koji sam ja dobila povodom muzičkog edikta kažu na otvaranju samog festivala zajednički nastup korova. Malo čas rekli korova koji budu stigli u oči samih duhova i kako je to kada horovi krenu tu zajedničku pripremu i kada se pomešaju jezici i kada krenu da se razmenjuju mišljenja i utisci? Kako da ne? Pa svi smo na istom zadatku. U ovom slučaju vezuje jedno te isto delo koje su svi ansambli vežbali u svojim sredinama i onda se obave dve, tri probe, koliko god je moguće, i onda se svi okupimo oko tog jednog te istog cilja. U ovom slučaju na repertoaru je Fantazija za klavir, hor i orkestar u C-molu Ludviga van Beethovena i to će biti prilika, bit će oko 140 pevača i filharmonija i klavir. Veličanstveno, ukratko. Tako će biti zatvoreno prvo veče festivala Muzički edikt. Koliko je važno za promociju samog grada? 2009. godine kada se krenula cela priča sa Muzičkim ediktom, jedan od ciljeva jeste bila promocija grada Niša. Da, Muzički edikt jeste promovisao grad. Taman i da nije, to se moralo desiti jer se sve vezuje za potpisivanje Milanskog, za stvaranje i promociju Milanskog edikta i cara Konstantina. I ljudi su iz ovih ili onih razloga pošli u taj Niš da vide u tu Srbiju, pošli u taj Niš da vide gde je de facto rođen car Konstantin, koji je značajna istorijska ličnost koja jeste promenila i uticala na razvoj civilizacije. Svi, mi, većina nas, pripada upravo toj civilizaciji koju je ozakonio car Konstantin. Koliko gostiju obično bude? Koliko ćete sad imati gostiju? Znamo da je to veliki broj. Pa, kako ti vam kažem, oko 1200 ljudi prođe na neki način, što tehnike, što pevača, što dirigenata, uvek preko 1000 ljudi na neki način prođe. Koliko je teško sve to organizovati? Pa, dobrom organizacijom nas je 11 radnih grupa, većina nas je iz hora, svako radi svoj posao. Počnemo na vreme, a to otprilike dođe godinu i po dana unapred i to se evo nekako rasporedi. Evo mi pričamo... Mi pričamo o našem muzičkom ediktu. Gde vi sa horom učestvujete? Koliko često imate te nastupe u toku godine? Mislite van zemlje? Da, van zemlje. Evo, kod nas dolaze ljudi iz različitih krajeva. Jedan do dva. Samo jedan do dva. Pa to je sasvim dovoljno, to je, mislim, naravno, ko ne bi volao više. Ali mi, primajući sve te ansamble,
od kojih su, kažemo, mnogi je, pa eto, egzotični, to ansambl Hrišćana iz Indije, zar to nije egzotično? Stičemo i prijateljstva, razmenjujemo note, što je jako važno. To je interesantno među horistima i među muzičarima, sama ta promena nota, kao sportisti kad promene dreseve. Znate, to je ovako, jedan čin... Znači, tamo se menju dresove, ovdje se menju note. Jeste, da, jer te muzike na taj način, tako se izražava poštovanje gostu. To je jedan način, a drugo, mi omogućavamo ljudima da izvode ono što mi izvodimo. I onda to posle upoređujemo, to je jako interesantno. Zaista, nisam eto to znala. Da. Razmenjujete note i hajde da pozovemo ljudi još jednom da dođu. Od 4. do 7. kada kreću programi svakog dana i... Programi kreću svake večeri, svako koncertno veče počinje u 19.30, prvo veče će biti na otvorenom, kada nastupa i filharmonija, naime. Koncertni nastupi koji uključuju upotrebu instrumenata će biti izvedeni van crkve, jer naša crkva, odnosno u pravoslavnoj crkvi, nema instrumenta. Tako da će prvo i treće koncertno veče biti izvedeno na platovu ispred Svetosavskog doma. Sve je spremno. Montirana je bina, nova, stavljene su nastrešnice. Urađeno je sve da to uspe, jer to je ogroman broj izvođača. A druge dve koncertne večeri bit će izvedene u najboljem koncertnom prostoru koga imamo, to je Niški saborni hram. Za slučaj da vreme bude loše, pošto vi svedoci smo da... Predvideli smo sve slučaje. I šta će se desiti ukoliko krene? Neće se desiti ništa, posebno desit će se muzika, svake koncertne večeri ide, vrlo smo u tome elastični, napravili smo gipku koncepciju, tako da svako veče uspe i ja sam u to potpuno sigurna. Ja se recimo radujem, svi pričaju o horu Sikstinske kapele, što je vrlo zanimljivo, oni dolaze direktno iz Vatikana, to je najstariji hor na svetu, 1500 godina ima hor. Ali meni je zanimljiv recimo ovaj hor iz Kalkute, hor Hrišćana, pošto su Englezi, Indija je bila engleska kolonija, donela je tamo anglikansku crkvu, tako da je prosto mnoštvo anglikanskih škola, anglikanskih horova koji izvode hrišćansku muziku, to su Indusi, i to je vrlo zanimljivo da se čuje kako to, kako izgleda i kako zvuči hrišćanstvo u Indiji. Evo, pozivamo sve ljude, dakle, od 4. do 7. dođite da čujete kako to rade drugi horovi, dođite da čujete i naše izvođačko društvo Branko i da, eto, svi zajedno uživamo u toj duhovnoj muzici. Na dve godine imamo priliku, pa hajde da iskoristimo kad nam priređujete tako lepe stvari ovdje u gradu. Hvala vam lepo na pozivu, pozivam sve vaše gledaoce, ulaz je naravno slobodan, tako da ste dobrodošli. Hvala vam puno još jednom, gospođo Radmilović, i naravno vidimo se od 4. do 7. da zajedno uživamo u muzici. Biće nam drago.